Dobar dan, momci. Šta je, puče guma? Puče, deda, aj vozi. A imate li rezervni točak? Imamo rezervni točak. Ima. A imate li dizalicu? Imamo kurac. Pošto ovaj genije ide na put bez dizalice, pičkali ti materina. A mogu ja da vam pomognem? Da donesem samo, evo. Sve. A ima tu benzinska pumpa 2 km odavde na glavnom putu. Pa mogu ja da donesem dizalicu, samo ne mogu s ovim povrći. Dobro, ajte mi to da vam čuvamo, a vi nam donesete dizalicu. Ne može to tako. Dobro, čekaj, ajde, kupit ćemo ti mi to koliko košta. 30 evrića. 30 evrića? 30 evrića, pa samo 30 evrića. Pa šta ti je ovaj u Crgarepice? Pa prvoklasna šargarepa, evo rotkvice. Dobro, čekaj ovako. Evo ovako, daćemo ti 1.500 dinara. A 1.000 još kad nam doneseš dizalicu. Može, sine, može, voli deda i dinare. Voli, a? Voli. Aj, nosi to u gepek. I daj tu rezervnu gumu da vidim kakva je. Evo. Hvala, dete. Niste vi seljaci mutevi, a? Mora se od nečeg živiti. Ne, vidi. Šta je to, idi u pičku u materiju, pa šta je to? Pa šta jebi ga, kako da idemo s tim govnetom? Pa nemam pojma, nisam ja vulkanizer. Pa mogu ja i gumu da poteram. Samo što će ovi tražiti tamo, znaš. Dobro. Evo ti još 1.000 dinara. Nego da me zajebeš. Ma ne, Dajte. nikako. Kako da voziš to? Pa može, Čekaj, daj mi deda, ovamo. sve. Jednom je deda vozio i vreću od 50 kila. I babu na njoj. Ajde, Eto, nemoj vidi. da nas zajebeš, deda. Ma otkud bi ja? Pa deda je pošten čovjek. Ajmo, nemoj. Dobro, ajde, noći ćemo ovdje, ajde. Se ne vratiš, naći ću te materije, znaš. Evo mene odmah. Pamtio sam ti bicikl. Ej! Vidi ga. Deda! Maturi! Koliko je rekao, 2 kilometra? Ej! Vidi ga. Deda! Maturi! Koliko je rekao, 2 kilometra?